Zdravo, moje ime je Dušica Mitrović i veliko mi je zadovoljstvo što sam deo ovogodišnjeg AmChams programa. Tokom 12 godina radnog iskustva naučila sam da se svaki trud isplati i to koliko je važno imati podršku drugih kolega u onome što radimo. Zato ću ja dati sve od sebe da budem pre svega podrška i oslonac svojoj koleginici Bojani u njenom daljem profesionalnom razvoju i budućoj karijeri. Ja sam Bojana Petrović, student sa Fakulteta organizacijalnih nauka u Beogradu, smer opšti menadžment i s obzirom da sam već četvrta godina i da uskoro završavam, veoma sam željna sticanja novog znanja i novih iskustva. Takođe, veoma sam entuzijastična povodom rada i učenja na ovom programu, kao i druženja i sticanja novih prijatelja koje sam sigurna da će mi ovaj program pomoći. Pored toga što ćemo prolaziti ovu AmChams avanturu zajedno, Dušica i ja imamo puno sličnosti. Obe volimo putovanja, dobru knjigu, dobar film, šetnju pored reke i lepo vreme. Sigurna sam da ćemo tokom ovog druženja obe uživati i isto tako obe nešto novo naučiti.